Ni pravosuđe, ni pravo, izgubili ni pravda. Ste, izgubili ste povjerenje u državu, jel? Apsolutno. Apsolutno. Nažalost, sa mojih 60 godina i to sam doživao. Vi ste inače brat poginulog borca? Da, da. Ko je da poginuo kada je bio napad na Skelari? Da, 16. januara. I moja majka sada mora da ide na sprat, gore, jer ne može da gleda kroz ovaj prozor u WC šolju. Nažalost, tako je.